se, pojavi se. Pojavi se. A čuš li bre šta ti kažem? Izlazi napolje, imam želje. Sve mi se čini da je i ovo bajka. Izgleda nema duha koji ispunjava želje. Možda je zaspao. Duše! Možda protrljam neku drugu lampu. Vidi kako su ove lepe. Ovo bi mogla biti prava luksuzna kuća za jednog duha. Nego gde mu je prekidač da upalim svetlo? Joj, pa to su petrolejske lampe, one ne rade na struju. Baš si šašav harlampije. U njih se sipa petrolej, pa se u njega umoči fitilj, onda se on zapali, pa se stavi ovaj stakleni cilindar poput sijalice i tako svetle. A ne baš jako kao lusteri danas, nego onako slabije, romantično. I super je što možeš da ih premeštaš tamo gde ti najviše odgovara. Jao, peče. Baš mi je dan neki danas. Ni duh se iz lampe nije pojavio, a još sam se i opekao i mislim, bolje da idem u svoju rupu. Ko zna šta bi me još danas moglo strefiti.